Sram je predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova praktično je 3 sata posle ponoći i konačno imamo neke zvanične rezultate. Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi uzela 50% glasova. Kako ste zadovoljni rezultatima ovih izbora i nešto što je vaš prvi utisak? Pa zanimljivo je da je veliki broj stranaka i koalicija prešao cenzus, da samo 3 stranke ili koalicije nisu prešle cenzus, tako da mi smo sa velikim brojem glasova osvojili nedovoljno veliki broj mandata, ali sve u svemu smo zadovoljni, 29 mandata ili 30, ali mislim da je 29. U principu svako ko osvoji apsolutnu većinu sam sa svojom listom mora da bude zadovoljno. To je znamost, svi koji se bavimo politikom znamo koliko je to teško i to zaista nije ni malo lako i to se na teritoriji naše opštine jako retko dešava. Sve dosmo toga. Tako da zadovoljni smo zato što nastavljamo vlast u kontinuitetu, drugi mandat, što je uopšte isto po prvi put se dešava od kada je višestranački sistem u opštini Stara Pazova, to je opet još jedna ovako posebnost da kažem i zbog svega toga naravno smo zadovoljni. Mnogo građana opštine Stara Pazova je ukazalo poverenje Srpskoj naprednoj stranci. Koja je poruka za vaše stalne glasače, ali i za sve građane opštine Stara Pazova? Pre svega veliko hvala glasačima Srpske napredne stranke zato što su prepoznali veliki trud i rad u prethodnom periodu koje je rukovodstvo Srpske napredne stranke i opštine Stara Pazova uložilo da bi građani Stare Pazove želi bolje. A sad kad se sve saberu utisci i kad sutra počnemo, nastavimo da radimo, mi ćemo se truditi raditi za bolje za sve građane naše opštine, prosto je drugačije i nemoguće. Negde ste odgovorili na moje sledeće pitanje, to je šta je ono što predstoji Srpskoj naprednoj stranci u narednih par dana? Pa vrlo brzo, pošto gotovo da se malo šta menja, vrlo brzo formiranje novih organa, ono što bira Skupština i posle toga nastavak rada. Znamo da smo puno stvari započeli, da puno posla imamo, da nas puno posla čeka i u naredne 4 godine, da eto, izrazimo veliko zadovoljstvo da će Srpska napredna stranka sada po vertikali povezati republičku vlast i pokrajinsku vlast i lokalnu vlast Stare Pazove, što je jako dobro za nas i što moramo jako da se trudimo da iskoristimo to što imamo mogućnosti da komuniciramo i sa pokrajinskom i sa republičkom vladom.